Sve maske su pale. Teroristi su ubili doktora Zorana Đinđića. Policija je identifikovala lice za koje se osnovno sumnja da je pucalo u pokojnog premijera Đinđića. Donosim odluku o proglašenju vanrednog stanja. Proglašava se vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Policija! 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 Od sitnih prestupnika, obijača automobila, Dušan Spasojević i Mile Luković su za samo 10 godina izgradili oko sebe ozbiljno organizovanu narkoimperiju i postali najmoćnija sila u zemlji. Ostvarivši kontakt sa Miloradom Ulemekom Legijom, koji je posle rata u Hrvatskoj postao komandant jedinice za specijalne operacije, Spasojević i Luković stiču ključnu podršku u redovima policije. Istovremeno, oni uspevaju da pridobiju i pojedince iz sveta politike, kako iz vlasti, tako i iz opozicije, što im omogućava da posle petooktobarskog prevrata lako promene stranu. Početkom 2000-ih njihova moć doseže vrhunac, a serija otmica im uz trgovinu drogom donosi enormnu zaradu. Rešeni da po svaku cenu zadrže prevlast u svetu kriminala, Zemunci kreću u ubilački pohod po ulicama Beograda, koseći pred sobom svakoga ko bi im mogao biti, makar i potencijalna konkurencija. Posle sukoba sa Ljubišom Abuhom Čumetom, koji je shvativši da mu Zemunci rade o glavi, odlučio da se okrene protiv njih, kao i čvrste odluke premijera Srbije Zorana Đinđića da jednom za svagda stane na put mafiji, Zemunci donose odluku obezglaviti državu i zavladati njome. Inspektor Mile Novaković i njegove kolege koje su mesecima pre atentata radile na slučaju zemunskog klana, istog trenutka stupaju u akciju. Savet za nacionalnu bezbednost zaseda, vrh policije, vrh vojske i počne ta priča. Šta mislite ko je? Premijer je ubijen u 12 sati, je li tako? U 6 popodne već slike. Već slike ubica. Ja bih sad voleo da pitam i te iz policije, i javne, i državne, i tajne, da pitam, gospodo, otkud vi za 6 sati da ste to rešili? Kako ste vi to tako brzo rešili? Jeste vi to znali unapred, pošto vi niste pokapsili? Niko nije
nije razmišljao o tome da će oni ubiti Đinđića. A onda što i njih ste hapsili kad ste sve znali? Pa da se pretpostavljalo da će ubiti Đinđića, čuvali bi Đinđića, njih bi hapsili, ali se nije uopšte nigde, koliko ja znam, pretpostavljalo, niti je bila kakva informacija, bilo odakle došla iz drugih službi, iz BIA i tako da je ugrožen ovaj premijer. 10 dana pre ubista premijera, ja sam u novinama, mislim da je to u Podgoričkom Danu izašlo, zašto ne uhapsite Legiju? I znam da me sreo neki tamo na Knez Mihajlo, skoro se drao na mene, ko si ti bre da pitaš da li možda se uhapsi Legija i tako dalje. Znači, dobrom poznavaocu tih prilika, ovo sam prvi put sada ispričao, je bilo apsolutno jasno da će do tog teškog zločina doći i da se samo čeka momenat. 2 meseca pre ubistva Zorana Đinđića lično sam došao do informacije da se sprema atentat, bukvalno sam znao u dan. Tada sam to rekao visokom oficiru policije s kojim sam kontaktirao svakodnevno, a za koga sam znao da bukvalno ima kontakte svakodnevne sa Dušanom Mihajlovićem. Reću samo njegov nadimak, u pitanju je Vuk i danas je aktivan policajac, počinuo je pukovnik, visoki oficir policije. Njemu sam dao taj podatak i rekao sam mu sljedeće. Pokušajte ovo da sprečite, u državi će nastati haos. To što mi ne volimo Đinđiće, to je naš lični problem, ali trenutno, ako ostanemo bez njega, nastupit će haos. Slavko Nikić, bivši radnik resora državne bezbednosti na Kosovu i Metohiji, bio je odranije i tekako upoznat sa aktivnostima Dušana Spasojevića i njegove grupe. 1994. godine sam otkrio grupu koju je predvodio Dušan Spasojević. Tom prilikom su se pojavili u Prištini sa 2 kilograma heroina. Ispalio sam metak, lišio slobode one za koje sam kasnije čuo da su postali neki bitni likovi čak i za kreiranje politike. Ja sam morao da vodim računa non stop šta rade ti ljudi, čime se bave, jer su oni uvek predstavljali opasnost za mene i moju porodicu. 9 godina kasnije, slike Dušana Spasojevića i pripadnika njegovog zemunskog klana nalaze se u rukama istražitelja koji ispituju Đinđićevo ubistvo. Onda je se tražilo da skupimo slike Zemunaca plus Legije. I mi smo imali sve njihove fotografije, mi smo to spakovali, odneli tamo i onda su tu odlučili. Specijalni tužilac je prvi rekao, nema ko ne oni, onda su to podržali ljudi iz policije, onda su političari malo pa da li je to, pa da li nije i tako dalje. Onda je Beba, pošto je to njegova uloga u vladi bila za mediji, za taj deo, rekao, čekajte ljudi, jeste vi sigurni u to? Jesmo, pa čekaj, šta gubimo, šta dobijamo? Pa ne gubimo ništa. Pa daj da gurnemo, pa ako nije, izvinut ćemo se ljudima. Vlada Republike Srbije u večerašnjem saopštenju optužila je Milorada Lukovića Legiju i grupu poznatiju kao Zemunski klan da stoji iza ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića. I onda panika kreće. Šta sad? Odjednom je to sad za njih najozbiljnije. Jedan od nekadašnjih članova Zemunskog klana za dosije je potvrdio da je informaciju o tome da se i sam nalazi na poternici saznao sa televizijskih vesti i to u trenutku dok je bio u sopstvenoj kući. Kako kaže, odmah je uzeo takozvani borbeni ranac koji je kao i većina ostalih vojnika klana imao uvek spreman za slučaj bekstva. Pre dolaska policije uspeo je da se prebaci na drugu lokaciju. Ja sam tog dana bio u Beogradu. Hteo sam usput da svratim i to mi je namera bila kod Mila, kod brata po Šiloru. Međutim, imali smo sreću da sam imali radio u kolima pušili, pa smo čuli šta se desilo i kako se desilo. Pa smo iz Beograda izlazili od 11 sati do 7 sati uveča. I da sam, ne daj Bože, da sam naišao u Šilerovu, ne bi upravo ni voda, ni gora. Ja iz Gajčana, on iz Gajčana, ja Grbović, on Luković, njemu majka od Grbovića. Evo, bilo bi povuci, potegni. A već je bilo odmah preko noći vanredno stanje, znači bilo bi apšenja, batinanja i... A što bi mene, što bi mi sina sazao, napravdi Boga i ja i on.
Iste večeri specijalna antiteroristička jedinica ušla je u dotada neosvojivu tvrđavu zemunskog klana u Šilerovoj ulici. Unutra se prolazilo kroz neki hodnik, tunel praktično, u kom je sa leve strane bila jedna prostorija otprilike ove veličine u kojoj je bio zid monitora. Monitora sa nadzornih kamera. Tu je bio taj neki momak koji je sedao u toj prostoriji, njega su naravno odmah bacili na pod. I u dva stana, odnosno u dve kuće, pošto jeli, tu su živeli i Spasojević sa svojom suprugom i Luković sa svojom suprugom, su zatečene te supruge. One su, Bog zna kako, bile iznenađene. Za to vreme članovi zemunskog klana raštrkani su po celom Beogradu u napred iznajmljenim štek stanovima u kojima su se veoma kratko zadržavali. I onda su se rasporedili. Ekstra je bio dogovor. Polako, sedimo, čekamo, osluškujemo, vidimo. Đura je bio taj koji će jedini da komunicira. Đura obilazi, Đura nosi hranu i prenosi između njih poruke. Jedan naš mladi pevač poznati, pošto on imao neki duel sa njim, njega su bili zadužili za 200.000 maraka zbog nekog auta koji im on prodao, oni su odmah slupali i oni ispod kriva za to što slupali auto. Ono, i sad, ono, sve novine, slike, traže se, ono, televizija i njemu zvoni telefon. Kaže, Baki, mladi pevač zvao BB, neću da ga imenujem, BB. Kaže, Baki, imamo ovdje u ruksaku 9 miliona evra. Daćemo ti pola, molim vas, sad samo dođi da nas ideš. Dovezi nas samo do granice. On kad je čuo koji je uzeo telefon, bacio i pobjegao za Amerike, nije dolazio 5 godina. Pošto se non stop pričalo da su oni tu u štekovima na Novom Beogradu, pa su oni prešli i onda su otišli u Vojvode Stepe, u taj soliter. Jurišić i Mali Krsmanović su isto otišli na Voždovcu u jedan od stanova. Jedan od pripadnika zemunskog klana, čije se ime također našlo na poternici, bio je Dejan Milenković Bagzi. Ono što je tragično jeste činjenica da je samo 3 nedelje pre atentata policija upravo preko tog mladića mogla da raskrinka delovanje zemunskog klana i pohapsi sve osobe koje su se posle Đinđićevog ubistva našle na poternici. 21. februara 2003. Zoran Đinđić je krenuo u Banja Luku u zvaničnu posetu Republici Srpskoj. Na putu ka aerodromu, kolonu u kojoj se nalazio premijer Đinđić, presekao je furgon kojim je upravljao upravo Dejan Milenković Bagzi. Kad je bio pokušaj ubistva kod hale Limes, niko nije znao da oni su hteli sa tim Bagzijevim vozilom i sa vozilom koji je iza Bagzija vozio Miloš Simović, koji je nešto kasnilo pa nije učestvovalo u tom incidentu, prepreče puta oni sa autoputa zoljama i automatima da pobiju Đinđićevu kolonu. Bagzi nije uspeo da zaustave, jer je navodno Miloš Simović sa svojim drugim kamionom koji je trebao u tome da učestvuje zakasnio. I taj slučaj je imao jednu ozbiljnu indiciju da neko želi da ubije predsjednika Vlade Republike Srbije, Zorana Đinđića. Nije slučajno, po nekom mišljenju, da neko preseče kolonu pa se ispostavi ko je presekao kolonu. Oni Bagzi atentatora navodnog ne vežu, ne hapse, ne pretresu, nego zadrže ga tu u njegovom kamionu i pozovu saobraćajnu policiju da ga preuzme.
sačekaju saobraćajna policija, saobraćajna policija vodi Bagzija i utvrđuje taj saobraćajni prekršaj, u stvari gleda ovaj nema ništa od papira automobila, čovjek od kog sam kupio ovaj kamion mi to nije dao, rekao je da će mi naknadno i oni Bagzija vraćaju na autoput gore na Konjarnik u stanicu saobraćajne milicije. Njega saobraćajci ne stavljaju u njegov auto, nego mu kažu vozi ispred nas. I on dok vozi kamion, lomi mobilni telefon i baca kroz prozor. A da tada, da su to uradili, da su Bagzija pretresli, da su našli taj mobilni telefon koji je bio sa njima umrežen, znači pet tih mobilnih telefona na tim njihovim pozicijama, svi ti pet telefona i pet kartica su to jutro uključeni i samo su služili tih dva sata čekanja kolone da im je to nađeno, mi bi odmah tog dana i to znali. To bi bio veliki pokazatelj da se tu stvarno nešto spremalo. Tu je napravljen propust policije, namjerno ili slučajno, to me ne interesuje. Policija nema pravo na grešku. Greška koja je Đinđića koštala glave je greška kada nisu čuvenog Milenkovića, odnosno Bagzija, obradili onako kako treba. Da je on operativno obrađen kako treba, toga dana bi služba imala sve na dlan. Kad se čulo da je mogući taj vozač kamiona sa kojim je Đinđićeva kolona mogla da ima sudar Bagzi, onda se upalilo, pa dajde bre to, daj da vidimo to. Bagzi već bio izašao iz saobraćajne policije, sedeo na polju i čekao da dođe jedan momak iz Surčina po njega. Dok je on čekao to, interventna je stigla i pokupila ga i odvela u 29 i da se to raščišće. Traži se od dežurnog istražnog sudije da nađemo zajednički razlog da Bagziju se odredi nedelju dana dok stvarno ne utvrdimo da li je tu imalo ili nije bilo. I onda smo dogovorili da mu pišemo za krađu automobila tog kamiona na Buban Potoku, pošto nam dao nikakve podatke o vlasnicima ni o čemu. I samo da se dobije ta nedelja dana, čisto da vidimo. I normalno taj predmet ide po nadležnosti, ide četvrtom tužilaštvu, opet ide tamo gde su oni zaštićeni. Oni posle dan, dva, ekspresno donesu rešenje. Uveče dolazi faks da Bagzi bude pušten. Tri nedelje kasnije, Dejan Milenković zajedno sa ostalim pripadnicima klana proglašen je za državnog neprijatelja za kojim tragaju sve raspoložive policijske snage. Iako je prvih dana akcije Sablja uhapšen veliki broj ljudi, Zemunci su na neki način uspevali da umaknu velikoj policijskoj poteri. Pa to su masu puta bile jako bučne akcije. Znači, to su bile akcije koje su podrazumevale po 20-30 pripadnika SAJ-a, žandarmerije, sa sve oklopnim vozilima. Dešavalo se da dođemo u stanove i jednostavno zateknemo čaše koje su još vlažne, dakle, neke tragove koje ukazuju da je do nekoliko sati pre našeg dolaska tu neko boravio, ali nismo uspjeli u jednom trenutku nekog da zateknemo. Pitanje je kako su uopšte uspevali da se prebace sa jednog na drugi deo grada, s obzirom da je veći deo ulica bio blokiran i da su kontrole bile rigorozne. Tekovi su uzdrmani. Ideja šta će dalje je totalno uzdrmana. Više nema pomoći od porodice, više nema vraćanja kući, više nema, sad smo već u teškim problemima, u bekstvu. Ostala je još nada Đura, pošto Đura nije izašao na prvoj poternici, da on organizuje da sada brzo nabavi nove stanove, jer su se plašili da će im otkriti te stanove, te štekove u kojim su. I onda je Đura krenuo to da radi. U akciji Sablja privedeno je blizu 12.000 osoba, među kojima su bili između ostalih i radnici policije, državne bezbednosti, ali i mnogobrojne estradne ličnosti
koje su inspektori povezivali sa klanom. Ja sam bio uhapšen za Nenad Sablje zato što sam kum sa Konstantinovićima. Dan uoči hapšenja sam svo naoružanje koje sam imao predao policiji, bila je abolicija na snazi, znači bio sam zakonom zaštićen da to mogu da uradim. Ujutro je policija upala u stan i na onako spektakularan način su vršili pretres. Kada su videli da nema ništa u mom stanu, osim oružja za koje posjedujem uredne dozvole, nisu znali zašto da me hapse. Kontaktirali su radio vezom s nekim, taj neko je naredio da ipak budem uhapšen. Odveli su me i tražili su sve i svašta od mene. Ali su tom prilikom protivpravno čitavog dana držali moju ćerku koja je imala 18 godina. Kad sam bio dole na poligrafu, pita me onaj, zašto si ti ovde? Ja kažem, zašto sam krstio pogrešnu decu izgleda. I on kao, ne, kao, ajde ti lepo da. I onda na poligrafu pitaju me razno razne stvari. I na kraju jedno od pitanja je bilo, jel znaš gde su Ninoslav i Slađan ili Slađan? Ja kažem, ne znam, a i da znam, verovatno vam ne bih rekao. Tako su mu odgovorio. I onda on meni kaže, znaš ti šta si sad upravo rekao, prekršio si, ne znam, član taj i taj, nemam pojma, sad nešto priča, dovodiš bez veze tvoj život i karijeru, pitanje, ovo može, ne znam koliko robije, i ništa, je samo čutao na to, ne gledaš što god hoće. I ništa, 2,5 dana sam bio dole i pušten. Dok su mene ucenjivali da kažem bilo šta protiv policajaca, počeo od Radovana Stojičića pa naniže s kojima sam se družio. Normalno, rekao bih im, ali nisam imao šta. Sablja je sprovedena potpuno onako po PS-u, po zakonu i pravilima službe, bez bilo kakvog odstupanja. O akciji Sablja su se izjasnili pravosudni organi države Srbije. Dakle, ekstremno mali broj ljudi od ukupnog broja uhapšenih je osuđen. Ovo su sve mane koje su desile. I nemam nikakvu dilemu da ih je bilo. Mislim da je akcija Sablja bila jedino moguće sredstvo da se građani Srbije pre svega osjećaju bezbedno i da ne dođe do nekog prevrata koji bi Srbiju vratio stotinama godina unazad. Naravno da je Sablja bila i tekako potrebna, jer kada je ubijen premijer jedne zemlje, potrebne su bezbednosne akcije najširih razmera, kao što je i učinjen. I policija je stvarno, svi policajci su danonoćno radili u tom periodu. Međutim, Sablju moramo sagledati iz dva ugla. Iz onoga kako su obični policajci stvarno odrađivali taj posao i između onoga što se posle procesuiralo i što se događalo, a to nema mnogo veze sa politikom, pa je ispalo da su najveći krivci Aca, Lukas i Cec. Ne mrdaj. Ipak, u akciji Sablja uhapšeno je na hiljade kriminalaca, a polako su počeli redom da padaju i vojnici zemunskog klana. Obruč oko Dušana Spasojevića, sve je uži. 22. marta inspektori uspevaju da uđu u trag čoveku koji je bio jedan od ključnih ljudi za opstanak vrha klana u danima bekstva. Posle par dana, op, Đurina slika. Miladin Suvajđić, zvani Đura Mutavi, bio je jedan od glavnih ljudi zaduženih za logistiku zemunskog klana. Njegovim hapšenjem Spasojević i Luković ostaju bez čoveka kojim je nalazio stanove za sakrivanje. I on je krenuo da priča u svem detaljima. Đura je bio njihov glavni logističar. Znači, sve automobile koje su koristili u zadnjih godina, sve je on nabavljao, držao ključeve, raspoređivao ko će šta kako, zamjenjivo i tako dalje. Sve stanove, tih 10-15 stanova, štekova koji su imali, sve ključeve on im. I on je onda išao iz stana u stan, raspoređivo, on je plaćao kiriju, on je se maskirao kad je pravio te ugovore sa tim stanarima. Nikad nije bilo da nije ostalo nešto neplaćeno, da uvek je to bilo disciplinovano. I Đura je bio taj koji je sve znao. Znao je sve njihove pejdžere, sve njihove telefone. On se setio, recimo, svakog stana spratnost, levo od lifta, na vratima broje taj, piše to i to. Neverovatno ta neka memorija koju imao i onda nam je u tih 5-6 dana njegove priče
sve u detalje i onda smo krenuli, pokupili sve stanove. U stanovima našli njihove otiske. Osim Đure, policija je privela i njegovu majku Ibojku Suvajđić, za koju su inspektori sumnjali da je pomagala sinu u pružanju logistike Zemuncima, tako što je iznajmljivala salaše i kuće koje je klan koristio za čuvanje droge i skrivanje kidnapovanih osoba. Bio je to veliki udarac za Dušana Spasojevića. Međutim, uskoro će uslediti još jači udar na klan. Ovo je Dušan Spasojević, njegova ekipa već luduju. Sljedećeg dana počinju da mu ruše Šilerovu. Gledaj. To se malte ne u direktnom prenosu prikazuje i sve to doprinosi da se napravi kod njih jedna velika panika. Rušenje nekada simbola moći Zemunskog klana u Šilerovoj ulici i danas izaziva različita mišljenja i komentare. Jedan jedini komentar. Sve ono što smo čuli, ne želim nikoga da vređam, ne bih hteo ničiju procenu da dovodim u pitanje, ali samo iz jednog razloga. Kada bi istražni sudija zajedno sa tužiocem izašao da izvrši rekonstrukciju, odnosno ekspertizu, poređenje slika i lica mesta, došlo bi se do zaključka da pripadnici jedinice za specijalne operacije nisu obezbeđivali kuću u Šilerovoj ulici, već je to radila jedinica ili pripadnici jedinice, siguran sam u to, bez znanja svojih rukovodioca, koja i danas postoji. Da li su oni tada paralelno imali naređenje od nekog drugog ili ne, to me ne interesuje. Naravno da je pre nego što je slušena Šilerova, a slušena je po nalogu koji je postao već pola godine nadležne gradske i republičke službe, a pre nego što je slušena, apsolutno i policija i tužilaštvo je uzelo sve moguće dokaze. Tamo je prošlo sigurno 200 što policajaca, što ljudi iz tužilaštva. Tako da ta priča da neko krio neke filmove, pa ti bi se filmovi pojavili već, to je Srbija dovoljno mala i bušna u tom smislu da bi se to pojavilo. Ako ne pred državom, onda negde na crnoj berzi bi neko to već radio. Prema tome, a jeste to bio jedan akt da pokažemo, pošto su još polovina njih su u bekstvu, da nema kompromisa. Zašto se to srušilo? Aj sad meni, neko ja sam glup. Nek mi neko objasni zašto je to srušilo. Zašto? Tu si mogao da napraviš starački dom, da napraviš bilo šta, dečije obdanište, bilo šta da napraviš. Ne misli taj jedan starački dom u tom delu Zemuna, imaš dve zgrade, od jedne napravi upravu, napravi kuhinju, ovo, ono tamo gore, vidio se šta je, to je bilo 3-4 sprata, jel? Napravi ti soba koliko hoćeš, bazen, pa nek se babe kupaju. Ili genijalna ideja da to bude obdanište. Stvarno, obdanište Zemunskog klana, mislim. Kako god da ga zove, može ga zoveo Bambi, ali ceo država će da ga zove Zemunski klan. To me, jedna zgrada, kao koliko vredi zgrada, ma ne vredi ništa. Sa takvim prljavim temeljima ništa to ne vredi. Znači, rušenje... Bilo kako bilo, tek rušenje utvrđenja Zemunskog klana bio je najbolniji potez koji su Spasojević i Luković do tada osetili. Oni onda nemaju nikakvu ideju šta dalje, plaše se ovih štekova. Počela je bežanija. Oni su se osjećali kao prograne zveri. Dosije. Članovi Zemunskog klana uspešno izmiču sveopštoj policijskoj poteri, mada se obruč oko njih sve više sužava. Ali gde se za to vreme nalazi njihov saučesnik Milorad Ulemek Legija, nekadašnji komandant elitne policijske jedinice. Znajući da je u Legiji stranaca prošao kurs preživljavanja, da je sposoban za opstanak u najtežim okolnostima, izdržljiv, spretan i prilagodljiv, svima je jasno da će se do njega jako teško doći. U jeku potere polako počinju da se pojavljuju prvi tragovi, ali i prvi svedoci. Počinje završna trka u kojoj i Zemunci i država idu na sve ili ništa. Thank you.
Dosije je. Posle ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića počinje Sablja, jedna od najvećih akcija ikada pokrenutih na ovim prostorima. Policija danonoćno pročešljava celu teritoriju Srbije, upadajući u svaki sumnjivi objekat, privodeći svaku sumnjivu osobu, tragajući za bilo kakvim tragom koji bi ih doveo do pripadnika ozloglašenog zemunskog klana, osumnjičenih za atentat. Za to vreme oni, Spasojević, Luković i ostali koji su donedavno beskompromisno vladali podzemljem, posakrivali su se po skrovištima iz kojih grozničavo prate razvoj situacije, po prvi put od svog postanka, ozbiljno strepeći za svoje živote. U punom zamahu Sablja im zadaje silovit udarac. Njihova dojučerašnja centrala, sakrivena iza bedema tvrđave u Šilerovoj ulici u Zemunu, biva srušena do temelja. Time je postalo jasno, ne samo da im povratka na staro više nema, već i da je država spremna da ide do kraja. Oni onda nemaju nikakvu ideju šta dalje, plaše se ovih štekova. Počela je bežanija. Oni su se osjećali kao prognane zveri. Sve beznadežnija situacija u kojoj su potpuno nemoćni i prepušteni neizvesnosti bili prinuđeni da beže i skrivaju se u danima kada im je nekada naizgled nepobediva tvrđava porušena, a dojučerašnji saradnici uhapšeni jedan za drugim za Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića, sigurno je predstavljala potpuni preokret, jer samo nekoliko meseci ranije oni su bili strah i trepet u svetu podzemlja, držali su šaci pojedinca iz policije, pravosuđa i politike i bili uvereni da njihovoj moći nikada neće doći kraj. Političari su išli i vodili porodicu Dušana Spasojevića u zatvor da ga vidi. Čak se organizovao i dan na njegovog rođendana, nosila se torta, bila je supruga i dete, i ti ljudi to nisu ni negirali. To je i normalno da su dali svoje neko objašnjenje zbog čega u tom periodu su to radili. Početkom 2000-ih zemunski klan predvođen Dušanom Spasojevićem doseže vrhunac. Serijom otmica bogatih ljudi, među kojima su bili Miroslav Mišković i Milija Babović, doneo je klanu veliku zaradu i poslao jasnu poruku da niko u zemlji nije bezbedan. Na udaru su se našli i ekipe iz drugih delova grada. Jedan od preostalih ključnih ljudi koji su 90. godina vladali beogradskim ulicama bio je i Sreduje Šljukić Šljuka, vođa zvezdarske ekipe. Tih godina, uopšte takozvana zvezdarska grupa, odnosno Šljuka i ljudi oko njega, su generalno preostali posle tog vremena jedini ozbiljni mangupi u gradu. Znači, ja ne bih nazvao kriminalcima, već pravim mangupima. To se sve dešava do neke 2000. godine, gde dolazi do eskalacije zemunskog klana i tada, to su već svi upoznati, oni zauzimaju bukvalno prvo mesto po svim nivoima ili društva uopšteno mimo vlasti. To je neminovno. Posle serije ubistava mnogih takozvanih žestokih momaka, počelo je da se šuška da bi se i Sreduje Šljukić mogao naći na spisku koje je sastavljao Dušan Spasojević. Šifrovana poruka za likvidaciju koju je Spasojević izdavao svojim vojnicima bila je rečenica: ide za Kanadu. Mi smo mu ukazivali na opasnost. Mi mlađi, a i stariji. Međutim, Šljuka, ne poznajući strah i ne sagledavajući po meni neke stvari pravilno što se sada pokazalo, nije verovao da će oni napasti njega i da će mu ugroziti život, što je na kraju se tragično završilo. Znači, on jednostavno nije verovao. Opasan nam je Šljuk. Ajmo mi da to. Oni sa Šljukom ništa nisu imali. To su bile dve razdvojene stvari, čak znali su se, ali nisu ništa sporno imali, nisu se čačkali, nije Šljuka radio svoj posao, oni radili svoj posao, ali potencijalni
čovjek koji kad bi se sa Čumetom udružio bio bi opasan. Oni su ga pratili par dana da vide gdje se kreće, šta radi, koliko ima obezbeđenja. Bagzi je vozio, tu su opet bili ovaj pucači Kalinić i Mile Luković, za njim stižu ga i to je otprilike njihova jedna od kao najuspešnijih. Oni su to posle se hvalili kako su to izveli, to niko nikad ne izveo. Nedelju dana posle Šljuke na sličan način ubijen je Jovan Guzijan Cuner. To delo takođe je pripisano zemunskom klanu. Za to vreme njihov nekadašnji saradnik Ljubiša Buha Čume uveliko je napustio zemlju i posle nekoliko meseci skrivanja našao se početkom 2003. u Slovačkoj. I dok zemunci pripremaju atentat na premijera Srbije, politička previranja u zemlji sprečavaju tužilaštvo da od Čumeta uzme validan iskaz koji bi zapečatio sudbinu zemunskom klanu. E sad, problem je u tome što ovde Demokratska stranka Srbije i Vojko Koštunica sistematski opstruiraju donošenje promjena zakonika o krivičnom postupku saveznog, bez kojih promjena se ne može aktivirati zakon o borbi protiv organizovanog kriminala u Srbiji, niti se aktivirati specijalni sud za organizovani kriminal, specijalno tužilaštvo. Stvari su potpuno jednostavne i ne treba se služiti nikakvim ocenama, nego gledati faktografiju. Demokratska stranka Srbije 2001. godine napustila vladu Srbije, rekavši da je napušta zato što se vlada Srbije ne bori protiv organizovanog kriminala. Bilo zato što je sa njim povezana, bilo zato što nema snage da se s njim izbori. Rekli smo 2001. godine u ranu jesen da nećemo u takvoj vladi više da učestvujemo. Od tada pa do tragedije koju je Srbiju zadesila ubistvom premijera Đinđića, mnogo je ministara iz te vlade govorilo da organizovanog kriminala u Srbiji nema. Nažalost, tragedija je uverila celu Srbiju, celo sve da je Demokratska stranka Srbije bila u pravu. DOS je bez Demokratske stranke Srbije imao apsolutnu većinu u Skupštini. DOS je proterao poslanike Demokratske stranke Srbije iz Skupštine i sa poslanicima DSS-a u Skupštini. I bez njih u Skupštini DOS je imao većinu da progura i izglasa bilo koji zakon. Zakon je napokon donesen 5. marta 2003. Inspektori i specijalni tužilac počinju da uzimaju izjavu od Ljubiše Buhe Čumeta, međutim, prekasno. Istražiteljima se već istog dana posle atentata javljaju svedoci koji su posle objavljene poternice prepoznali osumnjičene. Jedan od njih bio i Kujo Krještorac. Pa Kujo je video dva dana. On ima tu, donosio je robu za pekaru njegovu, koja je tu u Admirala Geparta, i tu je uvek parkirao. Čak uvek je gledao da parkira na ovo mesto gde je bio vlada budala. I onda je, on se ne zadržava puno, pa ostavio je auto van parking mesta, onako na ulici. I onda je vlada izašao i rekao, pomeri, mi smo, rekao, iz distribucije ili nešto tako, iz telefonije. I čekam ove moje i oni će brzo, razumeš, da idu. I bio je dosta onako neprijatan u razgovoru. Nije ga zamolio, nego je malo te ne naredio, sklanjaj to. Sljedećeg dana isto, ali nije ušao u spor, video je taj auto. Video je tog istog čoveka sa kojim je imao prethodnog dana tu neku kratku raspravu. Kada je video uveče slike i prepoznao je vladu budalu kao tog čoveka koji je to bio i sljedećeg dana otišao sam u SUP i ispričao tu priču. Posle ubistva Zorana Đinđića kreće Sablja, koja bi da je organizovana samo nekoliko nedelja ranije, možda spasila život premijera. Spasojevićevi vojnici počinju da padaju jedan za drugim, ali sam vrh zemunskog klana i dalje odoleva. Međutim, u svemu tome, ni oni sami ne znaju gde je njihov ključni saradnik. I zaista, gde se u tom trenutku nalazi Milorad Ulemek Legija
i na koji način uspeva da umakne opštoj policijskoj poteri i da pritom za sobom ne ostavi ni jedan jedini trag. Rekli su odmah ljudi koji ih znaju, rekli su imaš tu par ljudi koje nikad nećete moći da uhapsite. Iako su mnogi smatrali da je Legija ubrzo posle atentata na Đinđića napustio zemlju, šuškalo se da je sve vreme bio u Beogradu. On je sam kasnije na suđenju tvrdio da je veći deo bekstva bio sakriven u sopstvenoj kući, dok su se mnogi kleli da su ga videli prerušenog u sveštenika kako šeta gradom. Priča da je on bio u nekom šteku u svoje kuće, to je potpuno besmisleno, ta kuća je 5-6 puta je vršen pretres, bar 3 puta pretres, tako da niko nije znao da će se desiti. Osim čoveka koji je tog trenutka rekao iz policije ajmo na jedan zadatak i nije nađen. On je bio tu negde. Moguće da je on išao i tamo vamo, ta mogućnost da se preruši, da to iskustvo koje on imao iz 90-ih je mogao da mu pomogne. Svi su bili ubeđeni da je Legija u Srbiji i čak sa sigurnošću smem da tvrdim da je 80% policijskih službenika, visokih policijskih službenika znalo gde. Međutim, upravo iz tog poštovanja prema Miloradu Ulemeku Legiji, koje je on zaradio u čizmama, sa svim tim policijskim službenicima, svi su se pravili blesavi. Pa ako je maskiranje imati dugu bradu i dugu kosu i mantiju, onda jeste bio maskiran. E sad, ja bih volio još da vidim jednog sveštenika istetoviranog, pa da kažemo da je Legija bio maskiran. Prepušteni da se snalaze kako znaju i umeju, Spasović i Luković najpre pokušavaju da dođu do Zvezdana Jovanovića. Gde Duća se užasava. Pa dobro, pa gde je jedinica? Pa što nije ustala jedinica? Pa kako ste dopustili da vam uhapse Leonida Milivojević? Pa gde je Zvezdan? Pa ono, pa gde je jedinica? Međutim, Spasović nije ni slutio da je nekoliko pripadnika jedinice specijalne operacije već na ispitivanju u policiji. Prvo priznanje nekog iz JSO je upravo bilo priznanje na poligrafu u vezi sa neposrednom umešanošću pripadnika JSO u atentat na premijera, ali i prvo pominjanje u jednom priznanju nekog od njih gde se pominje Zvezdan Jovanović. Ubrzo je priveden i Zvezdan Jovanović, koga je policija direktno optužila da je pucao na premijera Đinđića. I dok Zvezdan Jovanović sedi u istražnom zatvoru, Spasović i Luković se grozničavo bore da se iščupaju iz sve bezizlaznije situacije. Bežeći s kraja na kraj grada, menjajući stanove i skrovišta, Spasović i Luković shvataju da je ostalo jako malo mesta na kojima bi mogli da se sakriju. Usred sveopšte haosa i sve veće panike, Bagziju pada na pamet porodica u okolini Beograda, u čioj bi kući mogli da potraže utočište. Deci koja su bila sama kod kuće, Spasović pod pretnjom naređuje da zovu majku, a kada se nesrećna žena pojavila, Zemunci ih pod pretnjom uzimaju kao jatake. Posle nekoliko sati suprug se vraća s posla, a Spasović mu u preteći porodici nalaže da kupi ili iznajmi neku kuću u blizini da bi imali gde da nastave skrivanje, nemajući kud. Čovek to i učini, zbog čega je tokom Sablje bio čak i uhapšen kao jatak. Ubrzo Zemunci prelaze u obližnju vikendicu, odakle uspostavljaju dalju vezu sa Lukovićevom rođakom. Nađemo tu devojku i ona kaže, jeste, bili su prespavali kod mene jednu noć, taj. I ja sam im spojila sa Miletovim ujakom. I stavimo ujaka pod pratnju pored mere. On je bio nešto, išao da uzme neke doznake kod lekara u grad, na putu ka Barajevu, mi ga tajno dignemo i u ubo poki, polako sa njim razgovor, i on težak, ne znam, pa jeste, ona mi je dovela to večer, ali ja sam ih ispratio do Ibarske magistrale, oni su se dogovarali s nekim da ih čeka, nemam pojma gde su dalje ostali. Pa onda je promenio priču da ih je odvezao na Kosmaj. E, kad je počeo da menja priču, onda znači laže i pritisak. I traje to par sati, taj razgovor sa ujakom.
I nekako dođemo na to da ajde, pogrešili su deca, nije Mile ništa kriv, ovi su ga uvukli, jeste, znam ja, to su kreteni, malo voli i da popije, popio dve, tri rakice i počinje polako priču i kaže, umeljaku. Iako postoje različita mišljenja o događaju u Meljaku, policija je zvanično saopštila da su vođe zemunskog klana ubijene, pošto su pokušali da pruže otpor specijalcima koji su ih opkolili. Bio je to kraj dvojici muškaraca koji su za samo 10 godina od sitnih lopova stigli do samog vrha kriminala. Uprkos tome što je mnogi i danas osporavaju, godinu dana po ubistvu premijera Zorana Đinđića, delovalo je da je Sablja, jedna od najvećih policijskih akcija, urodila plodom. Tokom njenog trajanja privedeno je ispitano preko 11.000 osoba za koje se sumnjalo da su bile povezane sa delovanjem zloglasnog zemunskog klana. Suđenje Miloradu Ulemeku Legiji, Zvezdanu Jovanoviću i većini pripadnika zemunskog klana bila su pripremi i činilo se da se cela priča premešta sa uličnih na pravne obračune. Međutim, usledio je šok. Ono što je sve šokiralo, bilo je ubistvo svedoka koje je krije štorca. Videlo se da su oni još tu, da su aktivni. I neko ih je uspeo da organizuje. Pokazatelj da se tu stvarno nešto spremalo. Tu je napravljen propust policije, namjerno ili slučajno, tome ne interesuje. Policija nema pravo na grešku. Greška koja je Đinđića koštala glave je greška kada nisu čuvenog Milenkovića, odnosno Bagzija, obradili onako kako treba. Da je on operativno obrađen kako treba, toga dana bi služba imala sve na dlan. Kad se čulo da je mogući taj vozač kamiona sa kojim je Đinđićeva kolona mogla da ima sudar Bagzi, onda se upalilo, pa dajde bre to, daj da vidimo to. Bagzi već bio izašao iz saobraćajne policije, sedeo na polju i čekao da dođe jedan momak iz Surčina po njega. Dok je on čekao to, interventna je stigla i pokupila ga i odvela u 29. i da se to raščišlja. Traži se od dežurnog istražnog sudije, ali da nađemo zajednički razlog da Bagziju se odredi nedelju dana dok stvarno ne utvrdimo da li je tu imalo ili nije bilo. I onda smo dogovorili da mu pišemo za krađu automobila, tog kamiona na Buban potoku, pošto nam dao nikakve podatke o vlasnicima ni o čemu. I samo da se dobije ta nedelja dana, čisto da vidimo. I normalno taj predmet ide po nadležnosti, ide četvrtom tužilaštvu, opet ide tamo gde su oni zaštićeni. Oni posle dan, dva, ekspresno donesu rešenje. Uveče dolazi faks da Bagzi bude pušten. Tri nedelje kasnije, Dejan Milenković zajedno sa ostalim pripadnicima klana proglašen je za državnog neprijatelja za kojim tragaju sve raspoložive policijske snage. Iako je prvih dana akcije Sablja uhapšen veliki broj ljudi, Zemunci su na neki način uspevali da umaknu u velikoj policijskoj poteri. Pa to su masu puta bile jako bučne akcije. Znači, to su bile akcije koje su podrazumevale po 20-30 pripadnika SAJ-a, žandarmerije, sa sveoklopnim vozilima. Dešavalo se da dođemo u stanove i jednostavno zateknemo čaše koje su još vlažne, dakle, neke tragove koje ukazuju da je do
nekoliko sati pre našeg dolaska tu neko boravio, ali nismo uspeli u jednom trenutku nekog da zateknemo. Pitanje je i kako su uopšte uspevali da se prebace sa jednog na drugi deo grada, s obzirom da je veći deo ulica bio blokiran i da su kontrole bile rigorozne. Tekovi su uzdrmani. Ideja šta će dalje je totalno uzdrmana. Više nema pomoći od porodice, više nema vraćanja kući, više nema, sad smo već u teškim problemima, u bekstvu. Ostala je još nada Đura, pošto Đura nije izašao na prvoj poternici, da on organizuje da sada brzo nabavi nove stanove, jer su se plašili da će im otkriti te stanove, te štekove u kojim su. I onda je Đura krenuo to da radi. U akciji Sablja privedeno je blizu 12.000 osoba, među kojima su bili između ostalih i radnici policije, državne bezbednosti, ali i mnogobrojne estradne ličnosti koje su inspektori povezivali sa klanom. Ja sam bio uhapšen za vreme Sablje zato što sam kum sa Konstantinovićima. Dan uoči hapšenja sam svo naoružanje koje sam imao predao policiji, bila je abolicija na snazi, znači bio sam zakonom zaštićen da to mogu da uradim. Ujutro je policija upala u stan i na onako spektakularan način su vršili pretres. Kada su videli da nema ništa u mom stanu, osim oružja za koje posjedujem uredne dozvole, nisu znali zašto da me hapse. Kontaktirali su radio vezom s nekim, taj neko je naredio da ipak budem uhapšen. Odveli su me i tražili su sve i svašta od mene. Ali su tom prilikom protivpravno čitavog dana držali moju ćerku koja je imala 18 godina. Kad sam bio dole na poligrafu, pita me onaj, zašto si ti ovde? Ja kažem, zašto sam krstio pogrešnu decu izgleda. I on kao, ne, kao, ajde ti lepo da. I onda na poligrafu pitaju me razne stvari. I na kraju jedno od pitanja je bilo, jel znaš gde su Ninoslav i Slađan ili Slađan? Ja kažem, ne znam, a i da znam, verovatno vam ne bih rekao. Tako sam odgovorio. I onda on meni kaže, znaš ti šta si sad upravo rekao, prekršio si, ne znam, član taj i taj, nemam pojma. Sad nešto priča, dovodiš bez veze tvoj život i karijeru, pitanje, ovo može, ne znam koliko robije, i ništa, je samo čutao na to, ne gledaš što god hoće. I ništa, dva i po dana sam bio dole i pušten. Dok su mene ucenjivali da kažem bilo šta protiv policajaca, počeo od Radovana Stojičića pa naniže s kojima sam se družio. Normalno, rekao bih im, ali nisam imao šta. Sablja je sprovedena potpuno onako po PS-u, po zakonu i pravilima službe, bez bilo kakvog odstupanja. O akciji Sablja su se izjasnili pravosudni organi države Srbije. Dakle, ekstremno mali broj ljudi od ukupnog broja uhapšenih je osuđen. Uz sve mane koje su desile, i nemam nikakvu dilemu da ih je bilo, mislim da je akcija Sablja bila jedino moguće sredstvo da se građani Srbije pre svega osjećaju bezbedno i da ne dođu nekog prevrata koji bi Srbiju vratio stotinama godina unazad. Naravno da je Sablja bila i itekako potrebna, jer kada je ubijen premijer jedne zemlje, potrebne su bezbednosne akcije najširih razmera, kao što je i učinjen. I policija je stvarno, svi policajci su danonoćno radili u tom periodu. Međutim, Sablju moramo sagledati iz dva ugla. Iz onoga kako su obični policajci stvarno odrađivali taj posao i između onoga što se posle procesuiralo i što se događalo, a to nema mnogo veze sa politikom, pa je ispalo da su najveći krivci Aca, Lukas i Cec. Ne mrdaj. Ipak, u akciji Sablja uhapšeno je na hiljade kriminalaca, a polako su počeli redom da padaju i vojnici zemunskog klana. Obruč oko Dušana Spasojevića, sve je uži. 22. marta inspektori uspevaju da uđu u trag čoveku koji je bio jedan od ključnih ljudi za opstanak vrha klana u danima bekstva. Posle par dana, op, Đurina slika. Miladin Suvajđić, zvani Đura Mutavi, bio je jedan od glavnih ljudi zaduženih za logistiku zemunskog klana.
Njegovim hapšenjem Spasojević i Luković ostaju bez čoveka kojim je nalazio stanove za sakrivanje. I on je krenuo da priča u svim detaljima. Đura je bio njihov glavni logističar. Znači, sve automobile koje su koristili u zadnjih godina, sve je on nabavljao, držao ključeve, raspoređivao ko će šta kako, zamjenjivo i tako dalje. Sve stanove, tih 10-15 stanova, ali svoje neko objašnjenje zbog čega u tom periodu su to radili. Početkom 2000-ih zemunski klan predvođen Dušanom Spasovićem doseže vrhunac. Serijom otmica bogatih ljudi, među kojima su bili Miroslav Mišković i Milija Babović, donio je klanu veliku zaradu i poslao jasnu poruku da niko u zemlji nije bezbedan. Na udaru su se našli i ekipe iz drugih delova grada. Jedan od preostalih ključnih ljudi koji su 90. godina vladali beogradskim ulicama bio je i Sreduje Šljukić Šljuka, vođa zvezdarske ekipe. Tih godina, uopšte takozvana zvezdarska grupa, odnosno Šljuka i ljudi oko njega, su generalno preostali posle tog vremena jedini ozbiljni mangupi u gradu. Znači, ja ne bih nazvao kriminalcima, već pravi mangupima. To se sve dešava do neke 2000. godine, gde dolazi do eskalacije zemunskog klana i tada, to su već svi upoznati, oni zauzimaju bukvalno prvo mesto po svim nivoima ili društva uopšteno mimo vlasti. To je neminovno. Posle serije ubistava mnogih takozvanih žestokih momaka, počelo je da se šuška da bi se i Sreduje Šljukić mogao naći na spisku koje je sastavljao Dušan Spasojević. Šifrovana poruka za likvidaciju koju je Spasojević izdavao svojim vojnicima bila je rečenica: ide za Kanadu. Mi smo mu ukazivali na opasnost. Mi mlađi, a i stariji. Međutim, Šljuka, ne poznajući strah i ne sagledavajući po meni neke stvari pravilno što se sada pokazalo, nije verovao da će oni napasti njega i da će mu ugroziti život, što je na kraju se tragično završilo. Znači, on jednostavno nije verovao. Opasan nam je Šljuk. Ajmo mi da to... Oni sa Šljukom ništa nisu imali. To su bile dve razdvojene stvari, čak znali su se, ali nisu ništa sporno imali, nisu se čačkali, nije Šljuka radio svoj posao, oni radili svoj posao, ali potencijalni čovjek koji kad bi se sa Čumetom udružio bio bi opasan. Oni su ga pratili par dana da vide gde se kreće, šta radi, koliko ima obezbeđenja. Je vozio, tu su opet bili pucači Kalinić i Mile Luković, za njim stižu ga i to je otprilike njihova jedna od kao najuspešnijih. Oni su to posle se hvalili kako su to izveli, to niko nikad nije izveo. Nedelju dana posle Šljuke na sličan način ubijen je Jovan Guzijan Cuner. To delo takođe je pripisano zemunskom klanu. Za to vreme njihov nekadašnji saradnik Ljubiša Buha Čume uveliko je napustio zemlju i posle nekoliko meseci skrivanja našao se početkom 2003. u Slovačkoj. I dok zemunci pripremaju atentat na premijera Srbije, politička previranja u zemlji sprečavaju tužilaštvo da od Čumeta uzme validan iskaz koji bi zapečatio sudbinu zemunskom klanu. E sad, problem je u tome što ovde Demokratska stranka Srbije i Vojko Koštunica sistematski opstruiraju donošenje promena zakonika o krivičnom postupku saveznog, bez kojih promena se ne može aktivirati zakon o borbi protiv organizovanog kriminala u Srbiji, niti se aktivirati specijalni sud za organizovani kriminal ili specijalno tužilaštvo. Stvari su potpuno jednostavne i ne treba se služiti nikakvim ocenama, nego gledati faktografiju. Demokratska stranka Srbije 2001. godine napustila vladu Srbije
rekavši da je napušta zato što se vlada Srbije ne bori protiv organizovanog kriminala. Bilo zato što je sa njim povezana, bilo zato što nema snage da se s njim izbori. Rekli smo 2001. godine u ranu jesen da nećemo u takvoj vladi više da učestvujemo. Od tada pa do tragedije koje je Srbiju zadesila ubistvom premijera Đinđića, mnogo je ministara iz te vlade govorilo da organizovanog kriminala u Srbiji nema. Nažalost, tragedija je uverila celu Srbiju, ceo sve da je Demokratska stranka Srbije bila u pravu. DOS je bez Demokratske stranke Srbije imao apsolutnu većinu u Skupštini. DOS je proterao poslanike Demokratske stranke Srbije iz Skupštine i sa poslanicima DSS-a u Skupštini. I bez njih u Skupštini DOS je imao većinu da progura i izglasa bilo koji zakon. Zakon je napokon donesen 5. marta 2003. Inspektori i specijalni tužilac počinju da uzimaju izjavu od Ljubiše Buhe Čumeta, međutim, prekasno. Istražiteljima se već istog dana posle atentata javljaju svedoci koji su posle objavljene poternice prepoznali osumnjičene. Jedan od njih bio i Kujo Krištorac. Pa Kujo je video dva dana. On ima tu, donosio je robu za pekaru njegovu, koja je tu u Admirala Geparta, i tu je uvek parkirao. Čak uvek je gledao da parkira na ovo mesto gde je bio Vlada Budala. I onda je, on se ne zadržava puno, pa ostavio je auto van parking mesta, onako na ulici. I onda je Vlada izašao i rekao, pomeri, mi smo, rekao, iz distribucije ili nešto tako, iz telefonije. I čekam ove moje i oni će brzo, razumeš, da idu. I bio je dosta onako neprijatan u razgovoru. Nije ga zamolio, nego je malo te ne naredio, sklanjaj to. Sljedećeg dana isto, ali nije ušao u spor, video je taj auto. Video je tog istog čoveka sa kojim je imao prethodnog dana tu neku kratku raspravu. Kada je video uveče slike i prepoznao je Vladu Budalu kao tog čoveka koji je to bio i sljedećeg dana otišao sam u SUP i ispričao tu priču. Posle ubistva Zorana Đinđića kreće Sablja, koja bi da je organizovana samo nekoliko nedelja ranije, možda spasila život premijera. Spasojevićevi vojnici počinju da padaju jedan za drugim, ali sam vrh zemunskog klana i dalje odoleva. Međutim, u svemu tome, ni oni sami ne znaju gde je njihov ključni saradnik. I zaista, gde se u tom trenutku nalazi Milorad Ulemek Legija i na koji način uspeva da umakne opštoj policijskoj poteri i da pritom za sobom ne ostavi ni jedan jedini trag? Rekli su odmah, ljudi koji znaju, te, rekli su, imaš tu par ljudi koje nikad nećete moći da uhapsite. Iako su Štekova koji su imali sve ključeve onim, i on je onda išao iz stana u stan, raspoređivo, on je plaćao kiriju, on je se maskirao kad je pravio te ugovore sa tim stanarima. Nikad nije bilo da nije ostalo nešto neplaćeno, da uvek je to bilo disciplinovano. I Đura je bio taj koji je sve znao. Znao je sve njihove pejdžere, sve njihove telefone. On se setio, recimo, svakog stana spratnost, levo od lifta, na vratima broje taj, piše to i to. Neverovatno ta neka memorija koju imao i onda nam je u tih 5-6 dana njegove priče sve u detalje i onda smo krenuli, pokupili sve stanove. U stanovima našli njihove otiske. Osim Đure, policija je privela i njegovu majku Ibojku Suvajđić, za koju su inspektori sumnjali da je pomagala sinu u pružanju logistike Zemuncima, tako što je iznajmljivala salaše i kuće koje je klan koristio za čuvanje droge i skrivanje kidnapovanih osoba. Bio je to veliki udarac za Dušana Spasojevića, međutim, uskoro će uslediti još jači udar na klan. Dušan Spasović i njegova ekipa već luduju. Sljedećeg dana počinju da mu ruše Šilerovu.
gledaj. Evo. A, pa za ovo mora se vidjeti. To se malte ne u direktnom prenosu prikazuje i sve to doprinosi da se napravi kod njih jedna velika panika. Rušenje nekada simbola moći zemunskog klana u Šilerovoj ulici i danas izaziva različita mišljenja i komentare. Jedan jedini komentar. Sve ono što smo čuli, ne želim nikoga da vređam, ne bih hteo ničiju procenu da dovodim u pitanje, ali samo iz jednog razloga. Kada bi istražni sudija zajedno sa tužiocem izašao da izvrši rekonstrukciju, odnosno ekspertizu, poređenje slika i lica mesta, došlo bi se do zaključka da pripadnici jedinice za specijalne operacije nisu obezbeđivali kuću u Šilerovoj ulici, već je to radila jedinica ili pripadnici jedinice, siguran sam u to, bez znanja svojih rukovodioca, koja i danas postoji. Da li su oni tada paralelno imali naređenje od nekog drugog ili ne, to me ne interesuje. Naravno da je pre nego što je slušena Šilerova, a slušena je po nalogu koji je postao već pola godine nadležne gradske i republičke službe, a pre nego što je slušena, apsolutno i policija i tužilaštvo je uzelo sve moguće dokaze. Tamo je prošlo sigurno 200 što policajaca, što ljudi iz tužilaštva. Tako da ta priča da neko krio neke filmove, pa ti bi se filmovi pojavili već, to je... Srbija je dovoljno mala i bušna u tom smislu da bi se to pojavilo. Ako ne, pred državom, onda negde na crnoj berzi bi neko to već radio. Prema tome, a jeste to bio jedan akt da pokažemo, pošto su još polovina njih su u bekstvu, da nema kompromisa. Zašto se to srušilo? Aj sad meni, nek neko, ja sam glup. Nek mi neko objasni zašto se to srušilo. Zašto? Tu si mogao da napraviš starački dom, da napraviš bilo šta, dečije obdanište, bilo šta da napraviš. Jel' šta jedan starački dom u tom delu Zemuna? Imaš dve zgrade, od jedne napravi upravu, napravi kuhinju, ovo, ono tamo gore, vidio se šta je, to je bilo 3-4 sprata, jel? Napravi ti soba koliko hoćeš, bazen, pa nek se babe kupaju. Ili genijalna ideja da to bude obdanište. Stvarno, obdanište zemunskog klana, mislim. Kako god da ga zove, može ga zoveo Bambi, ali ceo država će da ga zove zemunski klan. To me, jedna zgrada, kao koliko vredi zgrada, ma ne vredi ništa. Sa takvim prljavim temeljima ništa to ne vredi. Znači, rušenje... Bilo kako bilo, tek rušenje utvrđenja zemunskog klana bio je najbolniji potez koji su Spasojević i Luković do tada osetili. Oni onda nemaju nikakvu ideju šta dalje, plaše se ovih štekova. Počela je bežanija. Oni su se osjećali kao prograne zveri. Dosije. Članovi zemunskog klana uspešno izmiču sveopštoj policijskoj poteri, mada se obruč oko njih sve više sužava. Ali gde se za to vreme nalazi njihov saučesnik Milorad Ulemek Legija, nekadašnji komandant elitne policijske jedinice. Znajući da je u Legiji stranaca prošao kurs preživljavanja, da je sposoban za opstanak u najtežim okolnostima, izdržljiv, spretan i prilagodljiv, svima je jasno da će se do njega jako teško doći. U jeku potere polako počinju da se pojavljuju prvi tragovi, ali i prvi svedoci. Počinje završna trka u kojoj i Zemunci i država idu na sve ili ništa. Posle ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića počinje Sablja, jedna od najvećih akcija ikada pokrenutih na ovim prostorima. Policija danonoćno pročešljava celu teritoriju Srbije, upadajući u svaki sumnjivi objekat, privodeći svaku sumnjivu osobu, tragajući za bilo kakvim tragom koji bi ih doveo do pripadnika ozloglašenog zemunskog klana, osumnjičenih za atentat. Za to vreme oni, Spasojević, Luković i ostali koji su donedavno beskompromisno vladali podzemljem, posakrivali su se po skrovištima iz kojih grozničavo prate razvoj situacije, po prvi put od svog postanka ozbiljno strepeći za svoje živote. U punom zamahu Sablja im zadaje silovit udarac. Njihova dojučerašnja centrala, sakrivena iza bedema tvrđave u Šilerovoj ulici u Zemunu,
biva srušena do temelja. Time je postalo jasno ne samo da im povratka na staro više nema, već i da je država spremna da ide do kraja. Oni onda nemaju nikakvu ideju šta dalje, plaše se ovih štekova. Počela je bežanija. Oni su se osjećali kao prograne zveri. Sve beznadežnija situacija u kojoj su potpuno nemoćni i prepušteni neizvesnosti bili prinuđeni da beže i skrivaju se u danima kada im je nekada naizgled nepobediva tvrđava porušena, a dojučerašnji saradnici uhapšeni jedan za drugim za Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića sigurno je predstavljala potpuni preokret, jer samo nekoliko meseci ranije oni su bili strah i trepet u svetu podzemlja, držali su šaci pojedince iz policije, pravosuđa i politike i bili uvereni da njihovoj moći nikada neće doći kraj. Političari su išli vodili porodicu Dušana Spasojevića u zatvor da ga vidi. Čak se organizovao i dan njegovog rođendana, nosila se torta, bila je supruga i dete i ti ljudi to nisu ni negirali. To je i normalno da su dali. Eba, pošto je to njegova uloga u vladi bila za mediji, za taj deo, rekao, čekajte ljudi, jeste vi sigurni u to? Jesmo, pa čekaj, šta gubimo, šta dobijamo? Pa ne gubimo ništa. Pa daj da gurnemo, pa ako nije, izvinut ćemo se ljudima. Vlada Republike Srbije u večerašnjem saopštenju optužila je Milorada Lukovića Legiju i grupu poznatiju kao Zemunski klan da stoji iza ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića. I onda panika kreće. Šta sad? Odjednom je to sad za njih najozbiljnije. Jedan od nekadašnjih članova Zemunskog klana za dosije je potvrdio da je informaciju o tome da se i sam nalazi na poternici saznao sa televizijskih vesti i to u trenutku dok je bio u sopstvenoj kući. Kako kaže, odmah je uzeo takozvani borbeni ranac koji je kao i većina ostalih vojnika klana imao uvek spreman za slučaj bekstva. Pre dolaska policije uspeo je da se prebaci na drugu lokaciju. Ja sam tog dana bio u Beogradu. Hteo sam usput da svratim. I to mi je namera bila kod Mila, kod brata, po Šiloru. Međutim, imali smo sreću da smo imali radio u kolima pušili, pa smo čuli šta se desilo i kako se desilo. Pa smo iz Beograda izlazili od 11 sati do 7 sati uveča. I da sam, ne daj Bože, da sam naišao u Šilorovu, ne bi upravo ni voda, ni gora. Ja iz Gajčana, on iz Gajčana, ja Grbović, on Luković, njemu majka od Grbovića. Evo, bilo bi povuci, potegni. A već je bilo odmah preko noći vanredno stanje, znači bilo bi apšenja, batinanja i... Aj što bi mene, što bi mi sina sada napravdi Boga i ja i on. Iste večeri specijalna antiteroristička jedinica ušla je u dotada neosvojivu tvrđavu Zemunskog klana u Šilerovoj ulici. Unutra se prolazilo kroz neki hodnik, tunel praktično, u kom je sa leve strane bila jedna prostorija otprilike ove veličine u kojoj je bio zid monitora sa nadzornih kamera. Tu je bio taj neki momak koji je sedao u toj prostoriji, njeg su naravno odmah bacili na pod. I u dva stana, odnosno u dve kuće, pošto jeli, tu su živeli i Spasojević sa svojom suprugom i Luković sa svojom suprugom, su zatečene te supruge. One su, Bog zna kako, bile iznenađene. U to vreme članovi Zemunskog klana raštrkani su po celom Beogradu u napred iznajmljenim štek stanovima u kojima su se veoma kratko zadržavali. I onda su se rasporedili, ekstra je bio dogovor, polako, sedimo, čekamo, osluškujemo, vidimo. Đura je bio taj koji će jedini da komunicira. Đura obilazi, Đura nosi hranu i prenosi između njih poruke. Jedan naš mladi pevač poznati, pošto on imao neki duel sa njima, njega su bili zaduženi za 200.000 maraka zbog nekog auta koji imao prodaje. Oni su odmah slupali i oni ispokriva za to što slupali auto. I sad
ono, sve novine, slike, traže se ono, televizija i njemu zvoni telefon. Kaže, Baki, mladi pevač zvao Bebe, neću da ga imenujem, Bebe. Kaže, Baki, imamo ovdje u ruksaku 9 miliona evra. Daćemo ti pola, molim vas, sad samo dođi da nas ideš, dovedi nas samo do granice. On kad je čuo koji je uzeo telefon, bacio i pobjegao za Amerike, nije dolazio 5 godina. Pošto se non stop pričalo da su oni tu u štekovima na Novom Beogradu, pa su oni prešli i onda su otišli u Vojvode Stepe, u taj soliter. Jurišić i Mali Krsmanović su isto otišli na Voždovcu u jedan od stanova. Jedan od pripadnika zemunskog klana, čije se ime također našlo na poternici, bio je Dejan Milenković Bagzi. Ono što je tragično jeste činjenica da je samo 3 nedelje pre atentata policija upravo preko tog mladića mogla da raskrinka delovanje zemunskog klana i pohapsi sve osobe koje su se posle Đinđićevog ubistva našle na poternici. 21. februara 2003. Zoran Đinđić je krenuo u Banja Luku u zvaničnu posetu Republici Srpskoj. Na putu ka aerodromu, kolonu u kojoj se nalazio premijer Đinđić, presekao je furgon kojim je upravljao upravo Dejan Milenković Bagzi. Kad je bio pokušaj ubistva kod hale Limes, niko nije znao da oni su hteli sa tim Bagzijevim vozilom i sa vozilom koji je iza Bagzija vozio Miloš Simović, koji je nešto kasnilo pa nije učestvovalo u tom incidentu, prepreče puta oni sa autoputa zoljama i automatima da pobiju Đinđićevu kolonu. Bagzi nije uspeo da zaustave, jer je navodno Miloš Simović sa svojim drugim kamionom koji je trebao u tome da učestvuje zakasnio. I taj slučaj je imao jednu ozbiljnu indiciju da neko želi da ubije predsjednika Vlade Republike Srbije, Zorana Đinđića. Nije slučajno, po nekom mom mišljenju, da neko preseče kolonu pa se ispostavi ko je presekao kolonu. Oni Bagzi atentatora navodnog ne vežu, ne hapse, ne pretresu, nego zadrže ga tu u njegovom kamionu i pozovu saobraćajnu policiju da ga preuzme. Sačekaju saobraćajna policija vodi Bagzija i utvrđuje taj saobraćajni prekršaj, u stvari gleda nema ništa od papira automobila, čovjek od kog sam kupio kamion mi to nije dao, rekao je da će mi naknadno i oni Bagzija vraćaju na autoput gore na Konjarnik u stanicu saobraćajne milicije. Njega saobraćajci ne stavljaju u njegov auto, nego mu kažu vozi ispred nas. I on dok vozi kamion, lomi mobilni telefon i baca kroz prozor. A da tada, da su to uradili, da su Bagzija pretresli, da su našli taj mobilni telefon koji je bio sa njima umrežen, znači 5 tih mobilnih telefona na tim njihovim pozicijama, svi ti 5 telefona i 5 kartica su to jutro uključeni i samo su služili tih 2 sata čekanja kolone i da im je to nađeno, mi bi odmah tog dana i to znali. To bi bio veliki. Thank you.
sve maske su pale. Teroristi su ubili doktora Zorana Đinđića. Policija je identifikovala lice za koje se osnovno sumnja da je pucalo u pokojnog premijera Đinđića. Donosim odluku o proglašenju vanrednog stanja. Proglašava se vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Policija! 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 Od sitnih prestupnika, obijača automobila, Dušan Spasojević i Mile Luković su za samo 10 godina izgradili oko sebe ozbiljno organizovanu narkoimperiju i postali najmoćnija sila u zemlji. Ostvarivši kontakt sa Miloradom Ulemekom Legijom, koji je posle rata u Hrvatskoj postao komandant jedinice za specijalne operacije, Spasojević i Luković stiču ključnu podršku u redovima policije. Istovremeno, oni uspevaju da pridobiju i pojedince iz sveta politike, kako iz vlasti, tako i iz opozicije, što im omogućava da posle petooktobarskog prevrata lako promene stranu. Početkom 2000-ih njihova moć doseže vrhunac, a serija otmica im uz trgovinu drogom donosi enormnu zaradu. Rešeni da po svaku cenu zadrže prevlast u svetu kriminala, Zemunci kreću u ubilački pohod po ulicama Beograda, koseći pred sobom svakoga ko bi im mogao biti, makar i potencijalna konkurencija. Posle sukoba sa Ljubišom Abukom Čumetom, koji je shvativši da mu Zemunci rade o glavi, odlučio da se okrene protiv njih, kao i čvrste odluke premijera Srbije Zorana Đinđića da jednom za svagda stane na put mafiji, Zemunci donose odluku obezglaviti državu i zavladati njome. Inspektor Mile Novaković i njegove kolege koje su mesecima pre atentata radile na slučaju Zemunskog klana, istog trenutka stupaju u akciju. Savet za nacionalnu bezbednost zaseda, vrh policije, vrh vojske i počne ta priča, šta mislite ko je? Premijer je ubijen u 12 sati, je li tako? U 6 popodne već slike. Već slike ubica. Ja bih sad voleo da pitam i te iz policije, i javne, i državne, i tajne, da pitam, gospodo, otkud vi za 6 sati da ste to rešili? Kako ste vi to tako brzo rešili? Jeste vi to znali unapred, pošto vi niste pokapsili? Niko nije razmišljao o tome da će oni ubiti Đinđića. A onda, što i njih ste hapsili kad ste sve znali? Pa da se pretpostavljalo da će ubiti Đinđića, čuvali bi Đinđića, njih bi hapsili, ali se nije uopšte nigde, koliko ja znam, pretpostavljano, niti je bila kakva informacija, bilo odakle došla iz drugih službi, iz BIA i tako da je ugrožen ovaj premijer. 10 dana pre ubista premijera, ja sam u novinama, mislim da je to u Podgoričkom danu izašlo, zašto ne uhapsite Legiju? I znam da me sreo neki tamo na Knez Mihajlo, skoro se drao na mene, ko si ti bre da pitaš da li možda su uhapsi Legije i tako dalje. Znači, dobrom poznavaocu tih prilika, ovo sam prvi put sada ispričao, je bilo apsolutno jasno da će do tog teškog zločina doći i da se samo čeka moment. 2 meseca pre ubistva Zorana Đinđića lično sam došao do informacije da se sprema atentat, bukvalno sam znao u dan. Tada sam to rekao visokom oficiru policije s kojim sam kontaktirao svakodnevno, a za koga sam znao da bukvalno ima kontakte svakodnevne sa Dušanom Mihajlovićem. Reći ću samo njegov nadimak,
U pitanju je Vuk i danas je aktivan policajac, počinuo je pukovnik, visoki oficir policije. Njemu sam dao taj podatak i rekao sam mu sledeće. Pokušajte ovo da sprečite, u državi će nastati haos. To što mi ne volimo Đinđiće, to je naš lični problem, ali trenutno, ako ostanemo bez njega, nastupit će haos. Slavko Nikić, bivši radnik resora državne bezbednosti na Kosovu i Metohiji, bio je odranije i tekako upoznat sa aktivnostima Dušana Spasojevića i njegove grupe. 1994. godine sam otkrio grupu koju je predvodio Dušan Spasojević. Tom prilikom su se pojavili u Prištini sa 2 kg heroina. Ispalio sam metak, lišio slobode one za koje sam kasnije čuo da su postali neki bitni likovi čak i za kreiranje politike. Ja sam morao da vodim računa non stop šta rade ti ljudi, čime se bave, jer su oni uvek predstavljali opasnost za mene i moju porodicu. 9 godina kasnije, slike Dušana Spasojevića i pripadnika njegovog zemunskog klana nalaze se u rukama istražitelja koji ispituju Đinđićevo ubistvo. Onda je se tražilo da skupimo slike Zemunaca plus Legije. I mi smo imali sve njihove fotografije, mi smo to spakovali, odneli tamo i onda su tu odlučili. Specijalni tužilac je prvi rekao, nema ko ne oni, onda su to podržali ljudi iz policije, onda su političari malo pa da li je to, pa da li nije i tako dalje. Onda je